Poljoprivreda u Srbiji je pretrpela značajne štete usled obilnih padavina i poplava. Stručnjaci ocenjuju da će prinosi žita biti smanjeni za 30%, a u nekim krajevima i prepolovljeni. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković kaže da se još uvek čekaju prve procene. Čekamo pšenicu. Biće svakako manjeg prinosa nego što se očekuje, već to sada se vidi. Koliko će biti manje, čekamo da vidimo. Što se kukuruza tiče, jako je rano još da govorimo o šteti, ali evo, pšenica će doći brzo pa ćemo moći konkretnije da izađemo sa podacima. Najviše štete vremenske prilike nanele su tamo gde je najviše posejano, u Vojvodini, kaže Tanasković. Ona dodaje da bi stabilizacija vremena i sada bila od velikog značaja.